nisu na istoj toj vibraciji. Da. Kaže, ti radeći na sebi odlaziš mnogo više u odnosu na ljude koji neće da rade na sebi. Ne prihvataju taj moment oprosta i pokajanja. On radi na sebi, ali ne radi na onim ključnim stvarima. U stvari ne radi na onim ljudima na kojima se najviše priješ. Da, da. I sada on može da se promeni cijelom svijetu koliko god hoće, ali on vuče pa vuče to nešto što nije, što tu treba da zaziš. To nije za meni istinu. Da. Da nije radi na tome, da, da. I tu se naše duše totalno razvila. I onda oni kažu, vi možete milion šansi da date toj osobi. Ako ona ne vidi s te distance to, u tim očima, to što ste vi, kaže džabe. Ma da. Kaže, vi jednostavno gubite vrijeme, morate krenuti. Postaviti ljude na neko mjesto gdje im je mjesto. Naravno, pa i makada ti je to najrođenije. Ne znaš ovdje. Da, da. Ako ono ne želi da sagleda stvari, evo Luna se polako, čini mi se, doziva. I ona juče kaže, mene juče opala realnost kod sjeća. Znači, mama je na to mislila. Sam kao pa ta. Da, da. Realnost nije ovo ovdje. Realnost je kad se sretneš u oči s ljudima koje si voljela, koje voliš, koji si u srcu. I pitanje moje je tebi, da li ćeš ti moći bez tih ljudi? Ako možeš, okej. Da. Ali... Evo, desilo se da je juče vidjela da ne može, razumiješ da je to. Ja sam rekao, samo trebaš da postaviš svakog na svoje mjesto. Kao što ja trebala sam ljage da postavim. Ti i ja smo imali period. Završili ga. Probali smo da budemo normalni. Ne ide nam ni to. Ne prestaješ da zalaziš tamo gdje ti nije mjesto u mom dijelu života. Stalno imaš neku, imaš potrebu da budeš nadamnom, da neki vlasnik. Da mi se mešaš tamo gdje ti nije mjesto. Ja sam otišla dalje, imam... Okej, ajde, ja sam razvedena, ali ja sam i dalje emotivno vezana. Znači, ja nisam otišla, niti on otišao. Ti se sad mešaš u to nešto. Znači, ja ti dajem ruku pomirenja na večer. Neće, nije ni bitno. Znači, meni usunčeno, šta god više sila govori, idi dalje i ne okreći se. Da, da, ono, pusti više. Otpusti više. Ne moraš, ni zbog čega. Da, da. Bila si tu kad je bilo najteže, kad je god trebalo, bila si tu. To je bilo ono tvoje, od tebe. Sada on više neće. On hoće na svoj način. Da, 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 naravno. A to nije ispravan način. On treba se izvijeniti, treba traži ono od srca. A ne ono za reality, da, znaš. Da. A i dalje ti misliš što ti misli. Evo, ja sam rekao. Djeca su velika, evo ti Lune, evo ti Mine, velika, nema potrebe više da sedamo, da donosimo odluke. To je upravo ovdje kad je trebao da pokaže u momentima kad sam očekivala da budemo, ono, ja na engleskom meni to super objašnjenje, co-parenting, taj, ono, u korporaciji to je roditeljsko. On to nije htio. Šta ja više? Pa nemo, da. Nije bio tu do sad kao treba bude metra. Prosto ovo sve je sad i krpjenje, a opet ne možeš da zakrpiš samo prosto. I onda ja samo sebe spuštam na njega. Uvijek kaže, uvijek ćete se spustiti. Teško kad ćete dići tu osobu. Jer oni da hoće, vidjeli bi od vas, sami bi se popravili na dolazi. Da, da. Kaže, samo će vas vraćati. I to je istina. Ja dovodim sebe u stanje agresije, nešto što, znaš ono, izvorno nisam ja da se nešto vrijeđam. Dobro, ja pričam istinu, ja ne radim, ne udaram nisko zato što da izbišam, ti si loša. Da, da, da. Kao što on kaže, ti si loša majka, ne znam. Nije ni bitno. Ali pojem da priča da je stvarno tog čovjeka treba... Došao Brandon. Bivši, kako on smisli te reći. Urijavi ti. Da, da, da. I zavio im red. Deca imaju, pa nikad reći ne pogovorim što je to pametnije. Pa kako nisi. Da, da. Ali dalje je to dete ima majku, dalje je to dete ima oca. Da. Što ja moram da sedim s njim, da ručam, znači, da nešto mi kao budemo, kao dajemo sliku, probala sam stvarno, jer mi je to bilo zbog djece. Ali isto tako ih iznova povređujem svaki put kada on napravi sranje, ja patim, on iznova se, one se iznova povrede. Jednostavno treba. Ti prihvatiš sve i tuđe terete i svoje. Ne moram ja da budem i da razumem više ništa. Da, da, upravo to, svakom svoje, svakom nek nosi svoje. Prosto s nekim stvarima čovjek mora da se pomiri i to je to. Naravno. I da neko nikad neće shvatiti i da neko... Ja kažem, zašto mi se
zašto mi se ovo? I onda meni moja mama kaže, hraneći jedno zločinište vas. Ako zlu osobu vraćaš u svoj život, ti hraniš je, podržavaš, ti činiš dva zla. Da. I onda meni tako kroz te knjige dođe. Da nije, niko ne odlazi od tebe dok ne shvatiš zašto ne treba da bude tu. Da, da, baš tako, baš lepo rečeno. Po svaku cenu ga vraćaš, a nema potrebe što vraća. Probala si, odradio je svoje, šta sad? Ajde da je Blanki s Andrejem, to ni, znači, to pliva kad smo pričali razli. Ovo, ono, kako, šta? Jer to, kad je ljubav uključena, kad nije inat, kad nije ponos, kad nije... Kad je ljubav prema detetu, ko što su meni, moji roditelji volili, tako da su... Mislili da meni bude dobro i samim tim su bili u najboljim mogućim odnosima. Znaš, kad je ljubav uključena, ljubav prema detetu, a ne inat prema... On se inatio meni, a povređivao svoju detu. Ti se ne razvodiš od deta, zvedeš se žene. I od muža. Sam znači da sam se ja inatila, te njima nisam dala. E, ja 100% mogu se kažu. Vidim ga, to cijeli. Da, da, da. Namoš. Namoš. Brinem se za njih. S punim pravom, prijavim socijalnom, koji se kontrolišu, kažu stvarno, e, kažu kad bih viđao. Ali nisam. Zato što sam ja htjela da sva po svaku cenu imaju taj kontakt. I smatram da je to, da je to bilo ispravno, jer je došao moment kad su one same uvidjale zašto je on tako. Nisam im ja to morala reći. Znam da sam im ja to govorila. Ne bih vidjela, osjećala je mržnju. Koje dete voli da sluša loš protiv svog? Oca. Ti ga voliš, pa ga voliš. Da. Nijedno ne reče, jeste moj tata. I je god, naravno. Ne, ja to neću da nosim na dušu. Naravno, naravno. E, kad sam primetila sama, to je već bila druga priča. Šta ja tu mogu? Naravno, to je poenta. Samo su razumele sve to, njegove postupke, zašto je to tako. I dalje su imale potrebu da pomažu, da ga vole, da mu pruže podršku ljubav. I umjesto da te bude sretan i zahvalan što ima takve ljude oko sebe. Znaš, njega je Luna napušila i on je automatski osjećao da treba se prikloni meni. Juče 5 puta dnevno šalje Blankici, volite tvoj dragi. Da li ti stvarno misliš da je ušao u onu šiša bar da bi se Blanki obradovala? A realno? Pa ne pretpostavljam da ne bi. Ne. E, ona je ustuknula Lune. Svataš ti da je ona se promenila. Pričala smo ovako nas devi. Pričamo, gledamo, ne znam da li se ulazi Luna, crte, ovaj pismo, ulazi. Ajde mu ekonomsko, Janjoša, brate. Ajde mu ekonomsko. Povraća mi se, brate. Muka mi, boli me želodac. Boli me stomak. Baš mi je muka. Osjećam se loše. Kagi, ko može da ima lek neki, brate? Ćeš da izrviš, Kagi? Pošto mislim da si ti u boljim međuljudskim odnosima nego ja. Pa ne znam, šta mu treba, ne znam, nemam pojma. Nešto je želudac neki, kontrolog. Ko ima kontrolog? Pa imam ja kontrolog, ali neće ga to spasiti. Što misliš, pa ti imaš kontrolog? Da, on se pije na prazan stomak. A?
Pije se, ali kontrolog ti je za želudac, nije za stomak. Janjiša, te boli želudac, ima problem želudac.